U naselju Gradnulica Guvno otvoren je maloprodajni objekat kompanije Gomeks, 16. po redu na teritoriji grada Zrenjanina, a 153. u celokupnom lancu maloprodajnih objekata ove kompanije. Nalazi se u Prvomajskoj ulici i prostire se na 253 metra kvadratna prodajnog prostora. Marketing menadžer kompanije Gomeks Nedeljko Golušin ovom prilikom je istakao da su svi planovi sa kraja 2016. godine ostvareni u tekućoj godini, a tiču se širenja maloprodajnih objekata. Mogu sa velikim zadovoljstvom da potvrdim da ovu 2017. godinu završavamo u skladu sa našim planovima koji se tiču širenja maloprodajne mreže onako kako su definisani krajem 2016. godine. Dakle, 153 maloprodajna objekta biće kruna našeg poslovnog plana u ovoj 2017. godini. Od 15. decembra stanovnici Gradnulice Guvno, ali i svi oni koji gravitiraju ka ovom delu Zrenjanina, imaće priliku da kupuju u izuzetno lepom i velikom maloprodajnom objektu koji ima blizu 400 kvadratnih metara prodajnog prostora i u svakom trenutku potrošačima nudi između 5 i 7.000 različitih artikala. Svakako da je i u ovom maloprodajnom objektu potpunosti ispoštovana procedura za opremanje Gomeksovih maloprodajnih objekata uz postavljanje najsavremenije rashladne opreme i svih ostalih činilaca kroz koji ovaj objekat potrošačima omogućavamo još veće i bolje zadovoljstvo kupovine. Takođe koristim priliku da pozovem i sve one koji nisu u ovom delu Zrenjanina da dođu i vide kako izgleda novi 16. po redu maloprodajni objekat Gomeksa u našem gradu i da se uvere da je nama zaista stalo da naši potrošači kada budu u našim objektima i kada kupuju u toj kupovini uživaju, a da i u ovoj 2017. i u 2018. i svim nastupajućim godinama dok su u našim maloprodajnim objektima uvek se voda ono maksimum šešir na krivi, lakše se živi. Veliki broj sugrađana posetio je novo otvoreni maloprodajni objekat kompanije Gomeks, za koji su imali samo reči hvale. Super, mi se sviđa i baš moje je drago, mislim, eto što tu blizu i ko izmisli ovo da otvori. Da li često kupujete u Gomeksu? Pa kupujemo stalno. Mi smo baš mušterija Gomeksa, stalno kupujemo. Pa, 90% pazarimo u Gomeksovim prodavnicama. Tako da ova prodavnica mi je sad pod ruku, tako reći. Tu sam u Lozničkoj ulici, tako da doći ćemo ovde malte ne svaki dan nešto da se pazari. Sestra najverovatnije će kasnije da dođe da ispegla jedno od 5 dinara sa 3 nule, pa će dolaziti da pazari malte ne svaki dan nešto. Zadovoljan sam jako. Zato što tu blizu stanujem i ne moram ići do grada. Inače, kod njih ima sve lepo i jeftinije nego u drugim prodavnicama. Sviđa mi se Gomeks i često pazarim u Gomeksu i imaju jako puno akcije i često dolazim u Gomeks. Dobro je, šta, eto, ko sve novo, pa sve novo, a da, dobro je, uređeno, tu stanujem, sad će biti blizu da nešto pazarimo i tako. Ma, oduševljena sam. Jedva sam čekala da ovde imamo tako nešto dobro. Stvarno, idem čak u Total. Mislim, uglavnom, kad idem da pazarim kolim, onda idem u Total. A u Šumicu to mi malo nije tako blizu. Ovo mi je odlično. Nemam reći. Evo, samo što sam ušla. Trebalo bi da bude. Mi smo komšije, pa i karticu hoćemo da uzmemo i sve. E sad vidjet ćemo šta će biti. Mnogo lepo. Samo da imamo više para, sve okej. Odlično, super. Posle 30 godina da ovde imamo jednu prodavnicu, to nam je super. 3 minuta do prodavnice i okej. Danas Gomeks ima i mnogobrojne akcije povodom otvaranja, kako to komentarišete? Pa super. Uvek su akcije dobrodošle. Kupcima je u maloprodajnom objektu Gradnulica Guvno na raspolaganju preko 5.000 različitih artikala, a radno vreme novog objekta je svakog dana od 7 do 21 čas.